Šta imamo danas? Kontra, imamo zaleđen dinar i mi formalno nemamo inflaciju. U stvarnosti mi imamo inflaciju koja se krije. Dinar je zaleđen preko deviznih rezervi i jak je u evru. Što znači da svako od nas ima preterano visoku platu u evrima, znači nerealno visoku. I Vučić priča, rastu vam plate, i to, i BDP. Međutim, pošto nema proizvodnje, cene idu u nebo. I šta je posledica? Nas je sve manje, 600.000 manje, negativan, loša ekonomija, nema posticaja demografije, ali sve zajedno. Drugo, sve smo zaduženiji, pošto nas je manje i po glavi stanovnika raste dug, s time da se realna cifra prikriva, jer i firme se zadužuju i onda se to sve ne zbraja. Mnogo je veća suma od tih blizu 50 milijardi, 48-50, veća je suma kad se sve sabere. I treće, naša kupovna moć je sve manja. I sad zamislite naše ljude koji žive u Kruševcu, Leskovcu, Somboru, i gledaju na televiziji i kažu rastu plate, nikad nam nije bilo bolje. Međutim, realno, tvoja kupovna moć je sve manja. Evo, zabeležite ljudi, danas koji je dan, uzmemo neki fiksni proizvod standardizovanog kvaliteta. Možemo čak da uzmemo 1,5 litara mleka čokoladnog Kravica. I računaj koliko si mogao da kupiš pre 2 godine, koliko možeš da kupiš sad, koliko možeš da kupiš za 6 meseci. Dakle, nama rast plata, ako ga uopšte ima, ne prati rast cena. I ti formalno, pod fiksnim kursom, nemaš inflaciju. Ti kupiš evro za 117, 116, sve tako. I nema inflacije. A zapravo ti sve manje. To je prevara. To je ljudi prevara. To je prevara. Ja bih to poredio s jednim vicom koji sam čuo od pokojnog oca pre više decenija. Navodno, sad više nije ni bitno, neka čergarska, romska porodica, pre možda 1000 godina. Prvi put kad su grejali mleko, nisu znali da može da se greje mleko. I u onom kazanu mleko raste, kipi i oni igraju, raste varenik. Posle nekog vremena sve iskipeo, ostao prazan crni lonac. To ti je ovaj model. Dakle, mi preko ovog modela koji je neefikasan, siromašimo. Mi ne možemo da imamo održivi razvoj. Dakle, ti kad sabereš koliko si stvorio, koliko si potrošio, uključujući to koliko si se zadužio, koliko treba da vratiš, ti si u minusu za nekoliko milijardi evra. A tvoja realna kupovna moć je manja i tebi raste spoljni dug. Da ne govorimo da oni zasene prostotu. Idu na velike investicije. I onda ovi ljudi dezinformisani, neobrazovani, kažu pa prave se putevi, ne znam. Znači, prvo, koliko su ti putevi dobri? Znači, uopšte strateški koridori. Da li je bolje da mi završimo autoput Prijedor Banja Luka Beograd? Jer on ima mali deo između Doboja i Brčkog gde nije završen. A mi idemo Beograd-Zagreb, to je i geopolitički i ekonomski ogromne pare se daju. To je jedna stvar, znači, sigurno da je to mnogo važnije nego Niš-Priština. Znači, prvo to što se radi, da li je bolje? Da li je bolje da se završi autoput do Crne Gore i da se mi Srbi povežemo, nego da radiš autoput sa Sarajevom? Evo, uzmite isplativost autoputa od Sarajevo do Beograda, u alternativi Beograd-Banja Luka i gledaj Priština, Drač, Niš u alternativi Beograd-Bar. Pa naravno da je bolje Beograd-Bar. Znači, prvo sam odabir destinacije je prebirao neki naš neprijatelj, nego prijatelj. Idemo dalje. Tenderi, o tome priča Velja Ilić. Kvalitet izrade, isplativost, uslovi, kamate, rokovi, o tome se ne priča. Nego evo ti put i tako dalje. Dakle, oni drže medije, prikrivaju šta je tu potpisano, šta se realizuje, to je jedna gungula i onda se kreira ljudima, gledaj, gradi se, radi se, mi se zadužujemo, dakle, mislim da građani najbolje znaju preko svog frižidera i platnog stanja kako im je, se malog broja, obelodanjeno je prošle godine da je u Novom Sadu 3800 pojedinaca prijavilo zaradu godišnju od 30.000 evra do 150.000 evra. Se postavlja pitanje odakle te pare. Znači, mi sa ovakvom neefikasnom privredom
koji ima stotine stvari, ne samo da mi ne proizvodimo ništa ozbiljno, imamo čitav sistem trgovinskih stranih lanaca. Dakle, mi se zadužujemo da bi kupovali njihovu robu. Da ne govorimo da sve što vredi od industrije njihovo. Da im država daje benefite, daje im čak subvencije. Pa što to ne da za domaće privrednike i da dovedemo našu dijasporu? Dakle, ovo je jedan kolonijalni model i da građani mogu samo da primete da nas je sve manje, da smo sve zaduženiji i da nam je kupovna moć realna sve manja i manja. E sad, ako